Ćao, ćao. Otkud ti samo kod mene? Ko si ti da ja ne smijem doći? A pa dobro. Sulji. Pa ne, nego se baš začudih. Pa jesmo igrali koji put, nismo, a? Nismo, samo nismo. Odakle nam dolaziš? Ja se ti samo iz... Tiša. Leone. Čibe! Čudbe. Čibe! Čuta! Dođi. Čibe! Ja sam okolina Beograda. Boki, zmaju. Jel to kaka je to keruštinac tamo? Ovo je mali maltezer. Kakav maltezer? Šta je to? A maltezer kuče rasa. Kako se zove? Leon. Muško je. Leon! Leon! Leon. Čibe! Ju, vidi salutika, evo ga beži. Čibe! Ti jutro sa polovarom. Si ti Savo. Kaži, to rekao polovar. Da. Šta kažeš Savo? Sulić. To rekao jajara, bizi goni to datle. Što bre, baš je lep. To prije dolati jaj, nek sto kokoška ga smeti. Pa sladak je, nemoj tako, vidi majicu me povuči. Beži. Ivano! O bre, Savo, pa kako si Savo? Sulić, Stanojević, Bokaćo, ljudi, hvala svima. Naravno. Ivano, Sulić, Luks. Koje zgodite? Savo, ja ti mogu biti mama. Lijepo mi se držiš, nije... E, pa hvala ti na tome, ja sam ti 75-o. Pa rekoh ti ja mogu da ti budem mama. Ja imam 47 godina. O, ja mislio 35 života. Hvala ti na tome, ali eto, vidiš. Imam više. Dobre, ok, rolju. Dobre, Savo. Sada Mišo. Kako ti je Beko? Dobro je, nihad niks. E, drago mi je da je dobro. Pratim te ja, Savo, pratim, gledam. Ćao, Sulić, brat moj. Naravno, ja ću da ispunim. Pozdrav za Rješića. To se zna, ali nema veze. Čast mi je da me Savo pozvao da igramo meč. Oj, pa što te neću pozvati. Hvala ti, Savo. Baš mi je milo i drago. Šta ima još? Pa šta ti interesuje, Savo? S kim živiš? Savo, sam mužem i sa sinom. A imaš muža, gdje je muž? Muž je trenutno na poslu. A je... Što? Pa mislim da ti razvedena. Nisam razvedena, Savo. Što? Onako... Razvedene budu ovdje, jel, Savo? Ne smije udati, a? Jel udate ne smije da budu na TikToku? Slabo. Dobre. Pa i da znaš, nije ovo za mene. Da bolje mi je da bežim. Dobra, tako je ruština tude. Evo ga, Laje. Hoće da ga uzmem u ruke. Smolkovi. Savu, vidi ga. Kingu, brate. Gorila, hvala svima. Ajde, budala. Staj, policija, mnogo si prost. Vidiš, zove me Savo. I... Ja sam iz Hrvatske, iz Slavonije. Šta ima zima? Kod Brčkog. Ha? Kod Brčkog odma, mjesto. Ne... Pa dolaziš u Brčku. Da, pa imam 15 minuta do Brčkog. Pa je malo dobije njeba. Pa imam u Bijeljini rodbine, puno. U Batkoviću. U Velikoj Obarskoj, ozbiljno. Pa evo nas kod Batkovića, u dvorovima smo ovdje. Pa eto. Koje zgodište, bogate? 83. Joj, vidi, sreći, 83. Siniša, da snimaj ovo. Imaš pozdrav od Siniše. Ma moj me Siniše, baš to, Seko, kraljice moja.
Jesu data? Jesam. Neka hvala Bogu. Neka hvala Bogu. 23 godine. U broku. Seko. Ja tebi ne bi dao više od 23, a kamo li 23 godine u braku? Pa eto. Seko. Ljubim ti duš. Kaže čiča, on voli da muke, kralju, ljubi vam duš. Pa kako ste znali da sam se upalio, pa odmah ste mi došli. Tak si me odmah pozvao kad sam se upalila. Igrao si danas sa Dajanom. Ja kažem, rekao, ja bi sa Savom igrala. Kaže, ona pozvaća, on sam se ti uključi. Dio. Tigere, dio. Hapura, ljudi, hvala svima. Stoj! Šta kom to? Kakavu žena vam, šta ovu? Šta? Kakavu žena? Lavoki, pozdrav. Dovoljno, ja mislim neku ženu bacio. Ma nije, ovo čerka moja. Gdje su ti? Evo me uvelić, ma. Evo ime neubijeni. Pa šta radiš ubijeni, no? Pa vozi. Ne more, firma ne smije trpi. Oj, bježi. Ajde, džeco, džeco. Adnane! I šta ima još u brčku? Nema ništa. Jes dobro? Dobro je. Kro, sad no... To vidi da sam bus. Elmo! Pa gdje je muž nam? Gdje nam je muž? Sad će doć, odvezo sina u izlazak. Ćao! Mašu ljudi, sviraju sa svih strana. Daniela! Gdje si srce moje? Kića! Jesam te zaboravio, možeš da mi se javiš. Kad ćeš ubijenjeno? Nemam pojma. Ne znam. Bila sam neki kako dan. Kako bila sam neki dan. Bila sam neki dan u Velikoj Obarskoj. Aj vidit ćemo Daniela i tu. Harisa! Otak čiča što nije na vratila, što tu znam što nije na vratila. Čiča! Vine iz glavi, što nije na vratila, što nije. Pozdrav. Ač. Matek.